Jedan od najezivijih trenutaka u zadruzi ikada. Današnji prevejani reality igrači su nekada bili reality žutokljunci. Njihove današnje glumačke predstave i busanju grudi, znaš li ti ko sam ja, sada mogu nekoga fascinirati, ali ne nas. Jedan od najezivijih scena u zadruzi ikada bilo je saopštenje Dušice Koljević da je Zoran Marjanović uhapšen zbog ubistva svoje supruge, pevađice Jelene Marjanović, zašto je ove godine osuđen na maksimalnu kaznu zatvora. Zoran Marjanović, koji je veče pre napustio reality zadruga, sutradan je uhapšen zbog sumnje da je ubio suprugu Jelenu Marjanović. Naime, voditeljka je došla kod zadrugara kako bi im saopštila ove vesti, a nakon toga su svi ostali u šoku. Nikada nisam imala priliku da saopštim ovako nešto, ali morate da znate ovu informaciju. Zoran Marjanović je pre nekoliko minuta uhapšen za ubistvo svoje supruge, rekla je tada potresena i šokirana voditeljka Dušice Koljević. Nakon ove informacije, Žiži je bilo jako teško, te su je ostali molili da se smiri. Zadrugari nisu mogli da veruju, sve vrijeme su govorili da je Zoran uhapšen, ali nije osuđen, što ništa zvanično ne znači. Međutim, voditeljka je dodala. Dakle, postoje dokazi, Zoran Marjanović je uhapšen za ubistvo supruge, rekla je Dušica. Sve to prokomentarisao je Miki Đuričić, koji sve vrijeme branio Zorana Marjanovića.